Meni se ljudi sve to toliko brzo izdešavaju, ja toga nisam bio ni svestan. Odjednom ja pevam u Metropolitenu. Ali to je toliko brzo došlo da ja nisam imao vremena da se oduševljavam. Bila sam ja kad je on pevao prvi put u Metropolitenu. Bila sam ponosna, znate kako. I divno je pevao, publika ga je odmah lepo primila. I to je dokaz. Kao što vidite, otvara Metropoliten, a to je čast. Na 3. godini studija počeo da radi u Novosadskom pozorištu i posle toga, par godina posle toga smo se prebacili za Beograd. 96. smo se prebacili za Beograd. I pobeda na takmičenju Francisco Vinjas. Ubrzo posle toga radio audicije po gradovima Nemačke i znao je da ćemo se prebaciti u Frankfurt. Što sam ja potpuno podržala, jer je vreme u Srbiji bilo vrlo teško. Samim tim nam je odluka da odemo za Nemačku bila, ako smijem da kažem, zaista spas. Hier an das Schulterpolster ein kleines Eckchen noch dran machen sollte. Ich weiß aber nicht, ob das dann schon zu perfekt ist. Lass mich mal eben so ein bisschen halten. Ich bin so wie ein Schrank, sowieso. Ja. Ich meine es. Živim u Nemačkoj više od 25 godina. Kontakte niti ću izbrisati, niti to planiram. I trenutno baš i pevam u Wiesbadenu u Nemačkoj. Motivacija osnovna je da radim sa domaćim operskim snagama, da ih tako nazovem, jer sam dugo bio odsutan i potpuno sam izgubio uvid u srpsku opersku scenu. Evo, polako sam, tek nekoliko meseci je prošlo kao direktor opere. Ono što je moj plan je da od ovog što imam ovde, znači svoj ansambl, da usposobim da može da drži repertoar ove kuće. Kakvi su bili na preslušavanju? Isti je ton, izvini. Međunarodna saradnja jeste jedan od izazova, ali pre odgovara reč plan. Planiram da sa svojim ansamblom, posle rada sa ansamblom i posle doterivanja nekih stvari za koje ja mislim da treba da se doteraju, da krenemo u beli svet, što bi naši rekli. Postoji prostor i želja da se privuku investitori, da ih ne nazivam stranim investitorima, jer su to naši ljudi koji žive tamo, takozvana dijaspora. Ali ja pretpostavljam da za sve što bi oni i mogli i želeli da ulože ovaj novac, da je potrebno da se prvo pokaže kvalitet. Sam izazov je to što se, kad je neko odsutan 30 i kusur godina. A da ne govorimo o tome da sam se ja uvrežio ovde u najveću kulturnu instituciju Srbije, ove države, da sam na Novosadskoj akademiji redovni profesor postao, tako da izazov je taj da ja sad obavljam svoj posao što bolje mogu. Ali posao sa kojim ja nemam puno zajedničkih tačaka, jer ga nisam nikad obavljao. Kad je spomenuo njegovu želju da radi kao profesor, pitala sam se da li on zaista ima snage, ima živce da sluša. Znači, to su mladi ljudi koji počinju sa tim. Ali su se prijatno iznenadila. To je zaista nešto sad novo za njega i on je oduševljen svojim studentima. Znam šta sam govorio pre skoro, kratkog vremena, da se s time neće baviti nikada i da nemam strpljenja za to, no međutim, izgleda da se situacija preokrenula
I zaista sam pronašao radost u svemu tome, jer me ispunjava me profesorski posao, volim da radim sa mladima, a pogotovo još veću čar i draž mi čini to što želim da naučim. To je to. Da, malo sam pokazala sebi. To je to! To je to! Okej. Zapamti to. Ne napuštaj nikad. Ovdje sam rođen, upoznao ove divne ljude i jednostavno su obeležili život. I oni, i hor, i Slobodan Gursać. I sad kad kažem da je Zrenjanin i Josif da je to centar sveta, kao neko se smeje ili ne veruje, tako da u stvari jeste. Mislim, za mene jeste. Come l'hai radiato di